mladić, 21 godina, koji je jutros preminuo pošto je sinoć izboden nožem na Labudovom brdu, napalo je nekoliko muškaraca koji su ga tukli i boli nožem sa fantomkama. 21-godišnjak preminuo je jutros u urgentnom centru posle borbe lekara da mu spasu život. On je stradao kad ga je u ulici 11. krajiške divizije pretuklo petoro napadača, od kojih ga je jedan izbo nožem. Kako mediji saznaju, petoro napadača imalo je navijačke šalove na sebi i fantomke na glavama. Napad je bio planiran, a reč je o klasičnoj sačekuši. Nesrećni mladić je u trenutku napada bio sa devojkom, a napadači koji su bili naoružani motkama i noževima pritrčali su s nekoliko strana i brutalno ga pretukli, da bi ga najmanje jedan izubadao nožem. Očevidac napada devojka ubijenog ispričala je policiji šta se desilo, opisavši kako su bili obučeni napadači. Nije znala da kaže o čijim navijačima je reč. Istraga je u toku. Pratite naš kanal i playlistu Crne priče iz zemlje i regiona.